Ćao, ćao ljudi, ja sam malo probudila, znači malo pre sam spavala, sad se probudila i sad, ako ne želite da vaš video zvuči ovako cringe kao što je malo pre, slobodno zapratite ove dizajnere ovde kao što vidite i mogu vam namestiti top topova video koji će vas zadovoljiti i ljude koji gledaju vaš video, tako da zapratite ih, ove dizajnere i video vaš može od sada pa nadalje da bude kao triler iz filma. Pogledajte primer. Halo, mačkice, pa gdje aj si? Šta se smeješ? Dobrodošli na video, ljudi moji. Kao što vidite, mi smo Item Shop i gledamo Fortnite Item Shop. Neko je rekao da su ovi sladole topi, ono da ga nosiš, bukvalno nisam znao, a šta ćeš, da se smiješ, bre. Nemoj da se širim, brate, da se raširim sad, toliko jako se raširim, brate, da se pocepam, buras. Ova igra u prazno, ovaj mut je dobar, dedaj, baš je dobar, samo ovaj back bling mu nešto ne stoji. A ovo je dobro, sve ovo dobro, ovaj pickaxe je mnogo dobar i od ovog skina style ovaj, brate, je još bolji. Da. Dolar GG brzo. Ok, idemo dalje. Imamo, brate, imamo ovaj pack, ovaj skin. Lepo jako izgleda. E, uzeo se slaže ovaj sladoled. E, da. Furala bi ga mala skroz. Ok, imamo ovaj, brate. Ovo je isto dobar skin. Okej, Spark Plug, šta je bilo, šta je smeš? Vrate, pogledaj kao da iz kante izašao, vrate. Ajme, vrati se odakle si došao. E, ova lisica, brate, baš fina. Samo da su ovo drugi neke boje, brate, bilo bi još bolje. Meni bar nekako ovo roze sranje, brate, baš full izgleda. A, ovaj skin isto dobar, ono, baš je full. Čak ima i, zlatni sir, brate. Kako ruk izgleda, okej. Okay. Aca, brate. Left the party. Aca je bio u partiju. Bukvalno nisam znao da mi je party public. Čmere. Okej. Okay. Sad će co da mi se smeje, brate. Idemo Marsa. Desto V-Bucksa nije loše za Desto V-Bucksa. Zanimljivo za Desto V-Bucksa. Talos je tu, brate, i sve ostalo što je bilo. Moram da napomenem ovaj back bling. Ono. Šta ćeš više nego mrava sa krilima, brate. Venom, Ghost Rider, brate, tu. Bukvalno nije lik rekao da je to pickaxe od Ghost Ridera, nije. I ovo sve ostalo što smo videli prethodnih dana, tu je brat, buraz. Ono, i njegova viršlija, viršlo od njega, brate. To ima. Mesto da su mi dali skin, oni mi viršlu givnali. Vidimo se u sljedećem videu, ljudi moji. Dobro jutro svima. Pozdravljam vas sad. Uživajte u ostatku dana. Lajkujte ovaj video da sakupi jedno 10.000 pregleda, jedno 3.000 lajkova. I nadam se da vam se sviđa moji prozori, brate, novi, ono. What the fuck, kamera, brate, okrenula nešto, jako su dobri. Tako da, ćao i uživajte ostatku dana, ljubim vas i čuvajte se sunca, zato što jako će biti toplo. Ajde. Pitaš gdje si bebo?